dobroveče svima. Dobrodošli na još jednu tribinu u ciklusu Moj psihoterapeut. Ove godine, kao i prošle, bavimo se time šta su psihoterapijski modaliteti, koji to psihoterapijski modaliteti postoje, koje škole. Ne možemo sve da ih prikažemo, ali se trudimo da prikažemo neke od najzastupljenijih u našoj zemlji i okolini. Večeras pričamo o sistemskoj porodičnoj psihoterapiji, ali bi pre toga želeo da kažem par reči. Prvo, da je akcija podrška psihoterapeuta i dalje aktivna i da svaki dan od 15 do 21 čas možete na pozivom na broj 19833 dobiti besplatnog psihoterapeuta. Ova akcija traje već godinu dana i nastavit će da traje dok god ima potrebe za njom. I ovim putem se zaista negde zahvaljujem i volonterima cele te akcije koji neumorno rade. E sad, moj večerašnji gost je zaista nešto posebno, barem za mene. Mi smo pre 4 godine krenuli sa radom sa ovom kućom u Domu omladine i ovim putem se zahvaljujem. Oni su zaista naši najbolji partneri i omogućili su nam da ovaj program radimo, ali to ne bi bilo isto da nije večeras sa našom gošćom, da nas nije podržala još pre 4 godine. Negde je to išlo spontano, bez pitanja, videla je, prepoznala inicijativu i ne znam kako bi drugačije krenuli da nije bilo tako. Moj večerašnji gost je neko ko predaje na fakultetu studentima psihologije, neko ko je završio medicinu, psihijatar po struci, neuropsihijatar, a bavi se i psihoterapijom i psihoterapeut. Znači, na ona pitanja koja treba da odgonetnemo šta sve radi psiholog, psihoterapeut i psihijatar, sve imamo sa večerašnjim gošćom i to je doktorka psihijatar i psihoterapeut Nevena Črnlovska-Hercog. I dobroveče, Nevene, i hvala vam što ste došli. Dobroveče, dobroveče svima. Posebno mi je milo što posle 4 godine imamo ovakav sastanak, imamo ovakav proizvod, a što se izgleda i dalje održava interesovanje za psihoterapiju. Što nekako taj interes i potreba koja je prepoznata, čak i u ovim vremenima pandemije, kad je negde mentalno zdravlje došlo u fokus. I to ne samo kod nas, već globalno su ljudi počeli da razgovaraju o mentalnom zdravlju. I postalo je jasno da je mentalno zdravlje i emocionalna dobrobit prosto ljudsko pravo. I naravno da je tu psihoterapija jedna od glavnih mogućnosti kako da održimo i kako da promovišemo mentalno zdravlje. Da, mislim da nema tu konkurencije. Nekako i mi dobijamo zahtev da li postoji neka konkurencija sa udruženjima, nema konkurencije. Koliko god se bavimo, mislim da možda nije dovoljno i što se više ljudi time bave, mislim da to, eto, ako večeras nekom od naših gledalaca razjasnimo neke stvari, mislim da smo onda učinili dobru stvar. Verujem da ta reč konkurencija, da ste je nekako plasirali iz okvira nečeg što može da bude pozitivno i podsticajno, kao što je u sportskoj ekipi. Međutim, na planu međuljudskih odnosa, naročito kad govorimo o mentalnom zdravlju, onda je mnogo bolje da razmislimo o suprotnoj paradigmi konkurencije, a to bi bila saradljivost. I tamo gde imamo saradljivosti, gde imamo poverenja i poštovanja, mi imamo kontekst da promovišemo mentalno zdravlje, a naravno to su i preduslovi za bilo kakvu kvalitetnu psihoterapijsku praksu. Da, i evo sad ste pomenuli saradnju kao neku zdravu vrednost i iz te saradnje se zapravo izrodio ovaj zbornik radova, tako da ovo je neki zbir radova u dva ciklusa, to je psihologija svakodnevice. Tako da tu imate tribinu profesorke Čalovske o partnerskim odnosima, imate neke zanimljive teme, tako da profesorka, hvala vam još jednom na ovom lepom gestu i na učestvovanju. E sad, ono da zaista započnemo razgovor, a to je zašto baš sistemska porodična, baš kod vas. Zašto ste izabrali baš sistemsku porodičnu?
negde školujući se na klasičan način u našem sistemu, osnovna škola, srednja škola, fakultet, specijalizacija, negde sam stalno bila po diktatu da razumem stvari linearno. A to znači, ovo je uzrok, ovo su posljedice, a ovo su možda komplikacije. I da na taj način razumem da A proizvodi B, da B proizvodi C. I često sam u nedostatnosti takvog razmišljanja se suočila sa tim da su stvari mnogo više međusobno povezane i da su mnogo više cirkularno povezane. Da jedno ponašanje izaziva drugo, da zatim to drugo ponašanje postaje uzrok i izaziva ovo prvo ponašanje da se menja. I onda sam razumela i fascinirana, znači, mogućnostima ljudskog kontakta, našla sam da je sistemska porodična terapija ta koja tako razume ljude. Koja definiše da smo mi ljudska bića koja nastaju u kontekstu, u odnosima sa drugima. Da ni jedno ljudsko iskustvo nije slobodno od međusobnih uticaja drugih. I negde to je bio onda, da kažem, ključni trenutak koji je predodredio da se odredim za ovaj pristup. Kako se uopšte postaje psihoterapeut sistemske porodične terapije? Psihoterapeut se kod nas, kao i u svetu, uglavnom postaje tako što se nakon nekih univerzitetski završenih studija, najčešće iz disciplina humanističkih nauka, ljudi uključuju u različite škole, institute, organizacije, udruženja koji onda imaju svoj trening i kroz najčešće četvorogodišnji, a nekada i petogodišnji trening, osposobljavaju u grupnom formatu grupu ljudi da se bave psihoterapijom. Trenutno u svetu ima preko 450 različitih modaliteta. Naš savez, koji je pomenuo Uroš, ima, čini mi se, 23 udruženja. Znači, ima nekih 23 različitih škola u Srbiji koje školuju psihoterapeute za različite prakse. Psihodinamske, humanističke i sistemske. Sistemska porodična terapija se u Srbiji uči kroz nekoliko instituta, nekoliko škola, jedno je Institutu za mentalno zdravlje, jedna je asocijacija sistemskih terapeuta kroz Centar za edukaciju, jedna je Centar za edukaciju pri Centru za socijalni rad grada Beograda. One sve nekako imaju, naravno, svoje sličnosti, imaju svoje razlike. Imaju sličnosti u tome da je za svako školovanje za psihoterapeuta neophodno steći teorijska znanja, znači metodologiju i teoriju dobro poznavati. Posle ćemo reći šta je to što u teoriji psihoterapeut treba da zna. Zatim se razvijaju veštine kroz neposredan rad sa klijentima i to bude često supervizirana praksa. Znači, stari iskusni kolega supervizira edukanta i ono što je vrlo važno jeste što mi zovemo lični rad. Svi psihoterapeuti imaju obavezu, barem po standardima Evropske asocijacije, da kroz četvorogodišnje školovanje prođu kroz 250 sati takozvanog ličnog rada. To se negde zove lična psihoterapija, negde didaktička analiza, negde samo rad na ličnom rastu i razvoju, ali ovaj deo u stvari stavlja edukanta u poziciju klijenta, gde sa svojim, znači, terapeutom razmatra svoje lične teme i negde uči da prepoznaje svoje unutrašnje procese i kako ti procesi oblikuju naše razmišljanja, našu praksu, kako oni mogu da utiču na naš rad. Ili ono što imamo u popularnim filmovima i serijama, svaki psihoterapeut ima svog terapeuta. Da. I ono što je fascinantno je da i onog dana kada dobijete sertifikat da ste zvanično ovladali tehnikama i stekli znanja, ja, da ste psihoterapeut, ne završava se potreba za, mi to kasnije zovemo intervizija, jer u superviziji je sad, u toj reči je sadržana reč da vas neko nadzire, supervizija, jeli? Nadzor od ozgo. A intervizija podrazumeva, znači, komunikaciju i razmenu sa kolegama koji su negde, verovatno, sa sličnim nivom znanja i iskustva kao i vi, ali vam nude pogled sa strane.
i nekako vas postiču kroz razgovor da razmotrite, da reflektujete šta se to desilo u vašem radu sa klijentom, šta je to što niste videli, šta ste mogli drugačije ili šta je to što ste baš dobro uradili? Sad negde pomenuli ste da je supervizija jednostavno četvoro očiju bolje vide nego dvoje. Dve glave razmišljaju bolje nego jedna i negde nas vuče ovo sistemska porodična psihoterapija i mi smo definisali naslov ove tribine Moja porodica, moj problem. Zvuči to kao neka grupna stvar, grupna terapija. Da li je to tako? Sistemska porodična terapija, klasično kako je nastala, ona je nastala kao jedna od formi grupnih terapija. Porodica je grupa. Porodica je naša primarna grupa u kojoj nastajemo, razvijamo se, trajemo i nestajemo. Od porodice se ne može pobeći, mi kažemo, jeli? Čak i kada migriramo i emigriramo i razvedemo se i uvek jednim delom pripadamo porodici. Ona se ugrađuje u naše identitete, u naše odnose, u naše verovanja, u naše prakse, u naše očekivanja. Klasična porodična terapija podrazumeva rad sa svim članovima porodice. I nekad je to bilo lakše odrediti. To bi bili ljudi koji su biološkim vezama, krvnim vezama povezani. Kasnije se to proširilo na sistem ljudi koji žive pod istim krovom i dele svakodnevnicu. A danas govorimo da su to svi bliski ljudi. Porodicu čine nama bliski ljudi sa kojima smo u trajnim, stabilnim vezama. Postoji forma, kako mi kažemo, sistemska porodična terapija sa pojedincem. I mnogi porodični terapeuti u stvari ne viđaju svoje klijente u porodičnom formatu, već ih viđaju u individualnom settingu, ali razmatraju njihove porodične odnose. Znači, nekako smo došli do toga da su porodični odnosi i procesi ono što su predmet rada porodične terapije. I možda je ovo lakše razumeti ako shvatimo da jedna od osnovnih paradigmi sistemske porodične terapije nije da se menjaju i leče ljudi, već da se utiče na odnose. Znači, interaktivni procesi, odnosi među ljudima su ono na čemu sistemska porodična terapija radi. Da, evo ja mogu iz ličnog iskustva, jer ja svoj lični rad za svoj lični rad idem na sistemsku porodičnu kod jednog od vaših kolega i učenika zapravo. I meni je bilo zaista pitanje i verujem da i to su ljudi koji nas prate isto postavili, da li pojedinac stvarno može da dođe tu bez... Apsolutno. Da. Apsolutno. Znači, da. To je pravo mesto za njega. To je apsolutno, da. Pardon, ne znam koje će pre pitanje, pa sam se zagrisnuo. U suštini, ko su sve negde ciljne grupe sistemske porodične terapije? Da li postoje neki uži krug, neke baš specifične? Kad je počela sistemska porodična terapija pre nekih 60-70 godina, ona se, kao što sam rekla, fokusirala na ljude koji su povezani krvnim srodstvom, znači biološki srodnici, i krenula se od toga da se radi sa roditeljima i decom. Pa onda je postalo jasno da, pošto ima jako mnogo porodičnih sistema gde se živi u tri generacije, u Srbiji je to najbrojnija konfiguracija. Najviše porodica u Srbiji živi u tri generacije. Onda se radilo i na taj način. Znači, dobro, samo da tri generacije, znači... To su dede i babe, deke i bake, kako sad popularno kažemo, jel tako? Roditeljski subsistem i deca. A nekada, ako je... Nekada je to i četvorogeneracijska porodica sa praunucima, jel tako? Da, to nekako kod nas izgleda kao idila, kao standardna stvar. Mada se menja sad. Znate, svaka konfiguracija koju ljudi izaberu da žive i u kojoj žive nosi svoje posebnosti, nosi svoje posebne rizike. Isto tako, jednoroditeljska porodica nosi posebne rizike. Postroditeljska porodica, razvedeni roditelji i njihova deca, nosi posebne zadatke i izazove za ove ljude. Ili ono što zovemo nova, mešana, rekonstruisana ili step porodica, koja je sastavljena od ljudi koji iz prethodnih svojih veza ili brakova dovode decu i onda oni zajedno žive u jednom domaćinstvu. Tu su velike teškoće jer su se ti partneri izabrali, ali njihova deca se nisu izabrala da žive u tom sistemu.
i jako puno ima, da kažem, relacionog, emocionalnog, pa i socijalnog posla oko uspostavljanja dobre ravnoteže u kojoj treba svima da bude dobro. Dobro, da li sad možemo malo bliže da objasnimo kako izgleda ta negde, ponekad apsurdizujem pa kažem da li to izgleda kao baš ležanje na kauču, e sad pretpostavljam da treba ogroman kauč da legne cela porodica, kako to izgleda na sistemskoj porodici? Kabinet porodičnog terapeuta ne izgleda kao kabinet psihodinamskog ili psihoanalitičkog. Obično postoje niz stolica koje su pomične. Jedna moja španska koleginica radi tako što njene stolice sve imaju točkiće kao ova vaša. Ja? I onda ljudi se pomeraju u prostoru kao na rolerima, u stvari se približavaju i udaljavaju i to jako puno govori o tome kako se u čijoj bliskosti i blizini osjećaju dobro. Ja? Ono što je negde je ideja, naročito u vremenima postmoderne, kada radimo na način da mi se ne postavljamo kao eksperti za porodični život, već kao neko ko olakšava konverzaciju i ko šalje poruku da je porodica ta koja ima ekspertska znanja o svojim snagama i o svom životu i o svojim preferiranim ciljevima. Znači, postavljamo se u istu ravan i ostavljamo prostor da ljudi biraju gde će sesti, da li će sesti, ne insistirajući na tome ko će sesti pored koga, što je ranije bio jedan od glavnih i moćnih tehnika u porodičnoj terapiji, je bilo da kad dođe porodica, vi kažete sedite kako želite, a onda vi pomerite, pa stavite majku pored oca, pa stavite mlađe dete pored majke, a starije pored oca, da, tako da nekom prostornom reorganizacijom vi šaljete poruku šta je normalno. Ovo pripada staroj školi, strukturalne porodične terapije. Danas mi praktično nemamo prava nikakva da diktiramo normative porodičnog života. Dobro, ja sam pitao ko sve dolazi. Naravno da, možda sam izostavio da kažem da je, pretpostavljam, i u sistemskoj porodični, kao i u stvari bilo kom modalitetu potrebna volja i motivacija čoveka da dođe. Ali imamo slučaj da to izostane. I to mislim da je možda specifično u sistemskoj porodičnoj. Šta se dešava ukoliko imam 16 pitanja u glavi, ne znam koje je prvo da postavim. Ajde da, postavite od poslednjeg. Okay. Poslednje je onda pitanje ukoliko jedan član porodice osjeća potrebu, da li i drugi članovi treba da dođu. Ja sam negde uradio svoj domaći pa sam čitao da sistemska jako efikasno radi sa bolestima zavisnosti. E sad, kako možemo, ne možemo nikog naterati. A ukoliko je ugrožen sistem, moramo na njemu nekako da radimo. Šta onda tu? Ima raznih tu rešenja. Jedno od rešenja koje jako pomaže jeste princip primene koncepata opšte teorije sistema na porodične odnose, koji se zove ekvifinalnost, u stvari fenomen istog ishoda. A to znači da ako jedna osoba u sistemu, porodičnom sistemu, promeni svoje ponašanje, to će definitivno delovati i na druge. I to opravdava ono o čemu smo malo pre razgovarali, o radu sa pojedincem. Tako da i pojedinac može da deluje na svoj porodični sistem. Ja, to je. Ima porodični terapeuta koji tvrde da bi se promenila atmosfera i odnosi u porodici, treba raditi sa onim što oni zovu strateški minimum. A strateški minimum predstavlja one članove porodice za koje vi smatrate da minimalno mogu da utiču. To su oni koji imaju moć u porodičnom sistemu. I nekada je to dovoljno da bude dvoje. Znate, ako imate porodicu gde deca imaju i ispoljavaju poremeće ponašanja, a vi imate pretpostavku da su roditelji ti koji se ne snalaze i koji ne održavaju stabilnu i predvidivu strukturu i koji su najčešće, što mi kažemo, pobeđeni roditelji i gde deca sad sa svojim poremećenim ponašanjem pokušavaju da uspostave izvestan red, predvidivost i stabilnost, onda je najbolje pozvati te roditelje i raditi sa njima, jer oni su najverovatnije generator problema i tu leži i mogućnost za rešenje. Time što decu ne pozivate, vi šaljete poruku da deca nisu klijenti.
Znači, to je jedan od načina. Drugi je načina kako privoliti porodicu da radi na svojim odnosima, ne li, da ih menja, jeste kada vam dođe klijent koji je ugrožen i žali se na odnose i onda vi s njim razgovarate šta on misli, kako bi bilo kada bi i ostali se uključili. I na koji najbolji način on može da ih angažuje? Ili ko može da utiče i da im pokaže da je to za njih dobro? Da to nije situacija. Ljudi se plaše zato što očekuju da će tu biti prozvani, da će biti okrivljeni, optuženi, stigmatizirani. A to je potpuno suprotno od onog što jeste filozofija psihoterapije. Mi u psihoterapiji, mi nismo ni sudije, nismo ni detektivi, nismo islednici. To nije naš posao. Naš posao je da razumemo, da proširimo zonu prihvatljivosti, da omogućimo drugačiji način razumevanja i prihvatanja. Da, to je interesantno. Mi zapravo zaista nikoga ne možemo naterati na promenu. Nekada pišemo pismo, znate. Radila sam sa ženom koja se žalila na supruga koji je povremeno jako violentan, u alkoholisanom stanju, nemogući prema njoj, deci i tako dalje. I ja sam je pitala ko bi mogao, da li ona, da li deca, da li neki prijatelj, da li... I onda sam mu, da mu ona kaže, da sam ja rekla, ne. I onda sam se odlučila da mu napišem pismo. I da mu sam napisala pismo i sam rekla, poštovani, upoznala sam se sa vašom suprugom koja, kao što sam sigurna, ima puno problema za koje sam uverena da i vi brinete. I verovatno u ovom trenutku, pošto sam ga zvala ranije i nije došao, ste odlučili da je možda najbolji način da zaštitite nju i sebe da ne dođete. Ali ukoliko se odlučite, mislim da bi vaše prisustvo meni pomoglo da nju razumem i da njoj pomognem. Verovatno bi to imalo efekte na sve vas. Zvao je posle 10 minuta. Ja sam bila jako dirnuta. Dobro, znači, ne možemo naterati, ali možemo znate, uticati. Znate, nekako je važno i da to što napišete ili kažete, da to zaista iza toga stojite. Znate, sve što liči na manipulaciju i na neiskrenost je osuđeno na deterioraciju psihoterapije. To je onaj 10% ljudi koji kroz psihoterapiju deteriorira. Da, to znači da ovo zaista nije bila neka vaša namera da naterate nekoga, već najbolji način da kao saradnik u procesu nekome pomognete. Kada se postavite kao neko ko je zainteresovan, a neko ko je radoznao, ne neko ko je zainteresovan, to je fina razlika u pristupu. Kada se postavite kao neko ko neće da osuđuje, nego će razumeti patnju, strah, uzdržanost, poštovaće otpor, vi stvarate kontekst u kome možete da očekujete da ćete sa osobom uspostaviti odnos dobre komunikacije. To znači da je i parovima zapravo mesto u sistemskoj terapiji, jeste. Što se tiče parova, poslednjih par godina istraživanja širom sveta su pokazala da je jedan specifičan pristup, sistemski pristup koji se bavi parovima, a koji se zove emocionalno fokusirana terapija. Komplikovan naziv, ali koji kombinuje u stvari sistemsko razmišljanje, sistemsko razumevanje odnosa u dijadnom sistemu, ali rad onako kako je radio Carl Rogers. Znači, rad koji će poštovati i na jedan, da kažem, poštujući, apsolutno bezuslovno prihvatajući empatski pristup pristupiti klijentima i njihovom odnosu. I sa znanjima o afektivnoj vezanosti, sa znanjima koje je sad i neuronauka potvrdila da mi nekako taj unutrašnji radni model koji formiramo do 3. godine života, koji se tiče toga kako se odnosimo prema sebi i kako doživljavamo svet izvan sebe, svi nosimo to kao jednu trajnu strukturu u svojoj ličnosti, mi u partnerskom odnosu tražimo primarnu figuru privrženosti. Znači, kao da je romantičan taj partnerski odnos, pokušaj ponavljanja onog odnosa koji smo imali dok smo odrastali
najčešće je to bila majka, jeli, sa primarnom figurom privrženosti. Naravno, partnerski odnos ima i komponentu erotike, seksualnosti, reproduktivnosti, to ga čini vrlo posebnim. Ali, znači, u kombinaciji ovakvih koncepata i ovakvog pristupa sa vrlo strukturisanim i predviđenim, znači, uputstvima šta se radi kroz 9 koraka. Ova terapija traje nekih godinu dana, manje od godinu dana, ali ima tri faze, 9 koraka. U preko 80% se pokazuje kao trajno efikasna. I s tim se jako hvale sistemski terapeuti. To je ovako... Vrlo, ima i čime, da, to nije... Vrlo jako se hvale sa tim i postoje centri sada koji edukuju kolege iz ove oblasti. Jedan je u Holandiji, jedan je u Grčkoj. Ima puno naših kolega koji, sad pogotovo sa ovom mogućnošću webinara i online edukacije, puno ljudi uči ovaj pristup. Sad, da li biste možda bolje tih 9 koraka ili bolje da pitam koliko traje sistemska porodična terapija? Sistemska porodična terapija, postoje takozvane kratke forme koje se nekada sastoje između 4 i 6 seansi i postoje one uobičajene koje traju najčešće 12 ili do 16 seansi. Zavisno od toga sa kojim problemom porodica dolazi i šta su ciljevi. Nekada porodica ima simptome, nekada je u akutnoj krizi, nekada je u nekoj normativno razvojnoj krizi i ima teškoće prosto da se prilagodi na to što su deca otišle iz roditeljske kuće u inostranstvo, pa je sad to postroditeljska porodica, pa kako će komunicirati i tako dalje. Nekad je to akutna kriza, često imamo to kada imamo porodicu u kojoj je dete otkrilo da ima homoseksualnu orijentaciju i to su često sada problemi s ovim porodicama, kako da prihvate, da li da prihvate, kako da prihvate i tako dalje. Naši terapeuti se i snalaze i ne snalaze, nezavisno od kog su modaliteta s ovom temom. Ja mislim da je ovo tema koju bi trebalo da i ovaj vaš format pokrije. Da, mi smo naglasili više puta i možda nije sad loše da naglasim da sve psihoterapijske modalitete koje smo do sad saslušali, negde postoji jedna konstanta, a to je da terapeut radi sa onim što razume, što je prošao. Znači, ako sam ja a priori protiv nečega, neću raditi sa klijentom o njegovim problemima, jer samo mogu da naškodim. A negde među prvim postulatima psihoterapije jeste da ne naškodimo. Tako. Pitao sam koliko je trajanje sistemske porodične psihoterapije, jer čini mi se da smo pre 4 godine pričali negde da od 6 do 9, bez nekog broja seansi, promene su reverzibilne, to je povratne. Psihoterapija je dozno zavisna, da upotrebi medicinski termin. Neki prosek, nezavisno od modaliteta, je za minimum promene nekih, kažu, 8 seansi. Međutim, to je prosek, znate. Postoje i ono što mi kažemo psihoterapija od 1 seanse. Postoje ljudi koji u 1 seansi dobiju ono što im treba i ne ulaze u proces, nego prosto kroz psihoterapijsku konsultaciju urade nešto sa sobom, steknu neke uvide, pojačaju neke svoje snage, oslone se na obrasce koji su funkcionalniji i tako završe. Ja imam koleginicu koja je iz drugog modaliteta i koja kada pomisli da njenom klijentu treba konsultacija sa porodičnim psihoterapeutom i kada misli da i članovi porodice treba da se uključe u terapiju, ona mi se javi i kaže: "Neno, kaže, šaljem ti njih i da znaš da će doći samo jednom, uradi sve što možeš." Ispusti slušalicu. Znači, postoje nekako, moramo imati fleksibilnost da razumemo ljudsko iskustvo u svojoj mogućoj, da kažem, diversitetu i bogatstvu i da se negde prilagodimo u terapiji mi njima, da ne očekujemo da se klijenti prilagođavaju našim pravilima ili našim školama ili našim knjigama. Jer proces je najmanje u ruku dvosmeran. Koliko je često da
Ja ne znam da li je to stvar naše kulture, možda je šire od toga, ali uvijek nam je neko drugi problem. I mi smo imali stvarno ovde bezbroj pitanja. Ja imam tog i tog, on je haos. Znači, ja ne znam šta ću s njim. Kako ja njega da dovedem? Znači, sad vi me ispravite, da li je to često, da li je to specifično za našu kulturu? Ovo što ste rekli, Uroš, ovo je tipična linearna rečenica. Ovo, ja imam neko ko je meni problem, jeli? On je problem, on je kriv za sve. Kad njega ne bi bilo, ili kad bi on bio drugačije, sve bi bilo fantastično. Da, da. To je, znači, linearni pristup. Zadatak sistemskog porodičnog terapeuta je da to reuokviri i da to transformiše u cirkularno razmišljanje, jeli? I da cirkularnim pitanjima i pravljenjem konteksta u kome se to vidi na drugi način, jer mi kažemo da je to indeks pacijent, da ponašanje te osobe ukazuje da u tom sistemu komunikacije, uverenja, pripadanja nešto škripi. I onda se posle pitanja, a šta vi mislite, šta doprinosi? A kad on to uradi, šta vi pomislite? Kad vi to pomislite, šta vi uradite? Kako vi razumete da je došlo do ovoga? Ko je prvi primetio? Ko je poslednji primetio? Šta je ko uradio? Znate, sa tim pitanjima mi pozivamo na razumevanje, na razmišljanje, na reflektovanje. Na promenu odnosa, a ne na promenu intrapsihičke struktura. I to je osnovna razlika između psihodinamskih pristupa i relacionih pristupa ili sistemske pristupa u praksi. Znači, postoji još opcija. Nije opcija samo, ok, on neće da dođe na terapiju, znači, ostaje mi isključivo da ga ostavim, da završim odnos, da izađem iz tog odnosa. Znači, postoji zapravo, ako prihvatimo... Ako prihvatimo cirkularnost i ekvifinalnost i različit pristup i različito ponašanje, sigurno će biti neka promena. Kako bi izgledala ta cirkularnost u praksi? Evo, ja sam postavio problem da... ako smem, znači... Samo napred. Sad će stvarno zvučati užasno, ali za primer, na primer, ja kažem, imam devojku i s njom stvarno nešto nije u redu. S njom je sasvim u redu. Pozdrav za moju devojku ovom prilikom. Ali, ja ne znam šta ću i ako se ona ne promeni, ja stvarno ne znam šta da radim. Okay. Znači, ovde bi ja bio u principu indeks pacijent ili ne. Šta se sad tu dešava sa mnom? Sad sam vam ja dao jako plastičan pitanje, pošto sistemska se prevashodno se fokusira na ponašanje. Znači, bilo bi, šta to ona čini, pa vi pomislite. Znate da je to. Jel? Pa kad vi to pomislite, a šta osetite? A šta učinite? I šta vidite, šta ona uradi? Da. Šta bi ona rekla da čuje ovaj razgovor između nas dvoje? Da. Ne znam, čekam da dođem kući. Ovo je hipotetično pitanje. Znači, to su mogućnosti uvođenja cirkularnosti i razumevanja međuzavisnosti na tom ponašanju. A kad postavite ultimatum, znate, često dolaze klijenti sa tom ultimativnom pričom. Ako se ne promeni, ako ne uradi ovo, ili ima rok do tada i tada. Znate, među ljudima kad počnemo da razgovaramo ultimativnim jezikom, ja mislim da smo onda u jako velikoj krizi. I nije jednostavno, veoma je teško ljude pomeriti. Kad ultimativna pozicija je pozicija finalne odbrane. I jako je teško onda izaći iz te reaktivne pozicije u responsivnu. A psihoterapija, budući da je transformativno emocionalno iskustvo, ne može bez responsivnog i reflektivnog odgovora. Čini mi se da je to i dosta problem sistemskih porodičnih psihoterapeuta. Ljudi dolaze možda kao poslednje sredstvo, kao neki, baš pred taj ultimatum da reše, a stvarno bi bilo mnogo funkcionalnije ako bi... ja uvek pominjem da je psihoterapija i jedno podsticajno iskustvo. Možete doći i bez stravičnog problema, bez ultimatuma. Apsolutno. Psihoterapija ne samo da je korisna, efikasna i efektivna za lečenje i psihijatrijskih poremećaja i psiholoških tegoba, već je i mogućnost ličnog rasta i razvoja. U smislu negde aktiviranja svojih potencijala, učenja boljih, funkcionalnijih načina kako da se
suočavamo sa lošim osjećanjima, negde proširivanja repertoara podnošenja stresa, rešavanja konflikata, učenja donošenja boljih odluka. Tako da je definitivno to način kako se može lično rasti i, i razvijati. I reedukovati vrlo često. Da, a znači u praksi opet se pokazuje da da ljudi dolaze kao neku, na neku krajnju instancu, što se kaže, kad ima već ljudi dogore, koji, da. Budući da je psihoterapija prilično marginalizowana u odnosu na medicinske i druge terapijske mogućnosti, znači, kod nas će ljudi možda radije otići astrologu ili nekom drugom nego terapeutu, iz, da ne ulazimo, najrazličitijih razloga, je tako, stigmatizacije, neznanja, predrasuda i, i često dođu zaista sa, sa komplikacijama. Sa vrlo, da kažem, dubokim očajanjem. Dubokim očajanjem, postiću. I sa ultimatumima. Ono što mi kao terapeuti tada možemo da uradimo, i to nekada bude od koristi, mi onda kažemo da razumemo da su tako duboka i razarajuća osjećanja u stvari znak koliko je njima stalo do tih odnosa. Da su, i, a to što govore kroz ultimatum, često kažemo to je odbrana zato što se čini da ste učinili sve što ste mislili da možete. I to je način kako uvažite, validirate da se neko tako osjeća. I onda omogućite da on o svojim osjećanjima može sa vama da razgovara na način da, da se ne stidi svojih osjećanja i da ne okrivljuje nikog drugog. I da može da ih smesti u kontekst razumevanja kako je došao dotle. E, onda možemo da idemo na sledeću temu, a šta je stvarno problem u odnosu. I kako taj problem da dekonstruišemo i stavimo ga u rešiv okvir. Šta, kako će se to sada može rešiti? Da, znači, negde prvi korak jeste prepoznavanje problema i, i spremnost uopšte da se na njega reaguje. Da. Spremnost. Mi znamo da je u ishodu svake psihoterapijske prakse, u dobrom ishodu, spremnost klijenata da učestvuju čini 20% efekta. To je značajno. Da. Skoro 40% ishoda pripada kvalitetnom odnosu. Znači, odnos gde je, gde je terapeut empatičan i gde je saradljiv. A ostalo 15% pripada samo tehnikama. Naše psihoterapijske škole se razlikuju dominantno po tehnikama. I mi nekako strašno insistiramo na različitim tehnikama. Gestalt tehnikama, sistemskim tehnikama, ne znam. Analizi snova, tumačenju slobodnih asocijacija i tako dalje. A svega je 15% ishoda vezano za, za tehnike. Da, i čini mi se da je to, eto, ako ništa iz ličnog iskustva, negde prva greška mladih terapeuta, ja kad sam krenuo da radim, bilo mi je samo tehnike. Da. I sad, kako to sad odjednom, šta ću ja drugo? Ne? I onda zapravo vidim da tu, da tu postoji mnogo više i prelistam svoje beleške i shvatim da sam ja na treningu naučio izuzetno mnogo više od samih tehnika. I da to jeste jedan odnos koji je lakovit. Tehnike su, što kažu, okej. Okay. Što bi rekli, suze su okej. Okay, tehnike su okej, okay, ali ako je uspostavljen dobar odnos. Znate, onda možete čak i da budete trapavi u tehnikama i možete čak i da primenite neku koja nije adekvatna i koja neće proći i neće dovesti do dobrog rezultata. Ali odnos je taj... Znate, istraživači koji su se bavili analizom video traka različitih terapijskih pristupa, pratili su kognitivno-bihevioralne terapeute koji insistiraju da oni insistiraju samo na mislima, automatskim lošim mislima, na posledičnim osjećanjima i komplikovanim ponašanjima. Pa se ispostavilo da oni i tekako uspostavljaju empatski odnos, saradnje, dobru komunikaciju, da onda u tom odnosu mogu da plasiraju, u užem smislu reći, tehnike KBT-a. Da, znači možda to nisu validirali, ali zapravo tu jeste, postoje odnos. Mislim da psihoterapija možda i ne postoji bez odnosa. Mislim, apsolutno ne. A možda malo nadovezujem se na pitanje, onda šta bi bile tehnike koje sistemska porodična koristi?
Sistemska terapija se hvali time da je izmislila pridruživanje. Ja ne znam da li je to tačno, ali mi u edukaciji insistiramo na pridruživanju. Jer je pridruživanje način kako terapeut biva prihvaćen od porodice. I onda terapeut zajedno sa porodicom postaje jedan terapijski sistem. Jeli, proširuje se porodica, ona prihvata terapeuta kao nekoga ko je deo porodice. I u tom matriksu onda terapeut može da radi. Druge tehnike koje koristimo je fantastičan genogram u koji smo svi na početku edukacije jako zaljubljeni, jer je to u stvari analiza porodične prošlosti kroz najmanje tri generacije sa idejom da se pronađu obrasci koji se ponavljaju kroz generacije. Mi znamo da se kroz generacije prenosi sistem vrednosti, ali da se isto tako prenosi i emocionalni stil. I prenose se i verbalne i neverbalne, implicite i eksplicitne poruke oko toga šta je u redu i šta nije u redu. I odnos prema braku i prema razvodu i prema roditeljstvu i prema broju dece i prema polu dece i prema izboru zanimanja, prema novcu, prema političkim preferencijama, prema migracijama, prema, znate, negde očekivanjima od životnih ciklusa, šta očekujemo, kako ćemo, prema radu, prema svemu. Tako da je taj transgeneracijski kofer koji mi nosimo sa sobom ogroman i on jako utiče nešto tamo od negde, jako utiče na ovde i sada. Ako mogu da vas prekinem, na primjer, iz mog ugla, genogram, kad sam se prvi put susreo sa tom tehnikom, to je gomila nekih simbola, sad šta ja tu, ko će to raščivijati, šta ja tu treba, znači, ako sam ja do sada dobro razumeo, svaka individua i ja sam deo svog sistema, u kome funkcionišem ili najčešće ne funkcionišem, i svaki simbol predstavlja neki odnos iz moje perspektive sa nekim od svojih članova. I možete zamisliti kako je zanimljivo kad imate tri člana porodice i crtate porodično stablo i svako od njih opisuje kakav je bio odnos, na primer, između dede i bake, između strice i tetke, ili kako su se oni organizovali pošto se, na primer, desio neki gubitak u porodici koji nisu očekivali, kako je delovao taj gubitak, ko se sa kim više približio, ko se udaljio. Kako se... Može li genogram da bude i neki vid samospoznaje? Ja pretpostavljam da on, ako sada vi i ja zajedno uradimo genogram i ja vam dam svoj neki način funkcionisanja, prikažem, pretpostavljam da će to vama dati puno uvida o tome ko sam ja i kako moj sistem funkcioniše. I u suštini ono što vi kažete o odnosima kroz crtanje genograma predstavlja u stvari suštinu vašeg emotivnog narativa, vašeg emotivnog CV-a. Znate, i kako ste vi nekako sve, kako vi razumete događaje iz prošlosti, kako vi razumete kako to deluje na vas. I da li kroz razgovor o tome prepoznajete ili saznajete neke stvari koje ste potpuno marginalizovali i mislili ste da nemaju uticaja na vas. Znači, ta neka radoznalost i zainteresovanost, a istovremeno dok sa klijentima koji dođu opterećeni nekim akutnim problemom ili nekom krivicom, kada krenete da razgovarate o prošlosti i o njihovim važnim ljudima iz prošlosti, apsolutno se oni depatologiziraju, jer onda se vide uticaji iz prošlosti, za koje mi nismo odgovorni. Ja? Mi ne biramo naše dede, bake, majke, očeve. Ne, ne. Mi biramo samo partnere. I to je specifičan onda stres. onda ću ja da nastavim u tom maniru. Kakve se to porodice postoje? E sad imamo umrežene, rigidne, sa granicama, jer svaki čovek ima neku svoju granicu koju postavlja u odnosima sa drugima ili ne postavlja i pretpostavljam da ni sistem nije lišen toga. Sad neke porodice nam deluju sjajno, a opet šta se, mislim... Ja ću da vas podsjetim na onu već banalnu, onu banalizovanu rečenicu, prvu rečenicu Lava Tolstoja o Ani Karenjinoj koja kaže da su
sve srećne porodice iste, a da je svaka nesrećna, nesrećna i specifična za sebe. Međutim, moram reći da mi je mnogo bliža rečenica Vladimira Nabokova, koji je rekao, za razliku od Lava Tolstoja, sve nesrećne porodice su iste. Sve su opterećene, znači, patnjom i nezadovoljstvom i osjećajem da nisu voljeni, uvaženi, srećni, a da su srećne različite, da je svaka srećna posebna. I negde u ovom pristupu mi tragamo ne za ograničenjima i na uskraćenost, jer ljudi znaju šta ne mogu i sa tim dolaze, nego tragamo za onim šta oni mogu. Šta je to čemu teže? Šta je to kako bi želeli i misle da bi mogli? I kao što je Niče govorio, da pokušamo kroz psihoterapiju da omogućimo ljudima da budu ono što mogu da budu. Znači, to je priča. Ovo što ste vi, Uroše, sad rekli, vi ste opisali funkcionisanje porodice. Neke porodice su jako, što vi kažete, umrežene. Imaju potrebu da je njihovo porodično zajedništvo apsolutni prioritet negde u njihovim svim odlukama. Imaju visoku lojalnost jedni prema drugima i nekako kroz pravila i kroz očekivanja koje smatraju da porodica ima, oni sužavaju sebi izbore. I to su porodice u kojima svako zna šta ona i misli, ili misli da zna šta misli, misli da zna šta on osjeća i naravno zna šta je za njega najbolje. Naše porodice, bojim se, su jako sklone da se na taj način umreže. I mi možemo to da razumemo. Ako uzmemo u obzir sociokulturološki i ekonomski moment u kojima su naše porodice živele kroz vekove, puno ratova, puno gubitaka, jako mnogo siromaštva, nestabilna budućnost i tako dalje, naravno da su se porodice zbijale i da su živele kao plemenske zajednice. I tu bi svaka razlika, svaka novina bila gledana sa velikim podozrenjem, jer bi ugrožavala porodično zajedništvo. Znači, unutra nema granica, samo ima mi. Mi. A prema spolja je jako čvrsta granica i jako se čuva taj porodični identitet i porodica je kao tvrđava. Teško se neko prima unutra, još se teže pušta da neko izađe. Iz ovako umreženih sistema najčešće mladi ljudi koji ne mogu da izdrže ovaj pritisak i žele da izađu u susret novim vremenima, novim izazovima, najčešće beže. Znači, oni ne dobijaju emocionalnu dozvolu da se autonomno i negde nezavisno i na diferenciran način odvoje od porodice, jer se doživljava da je iskorak u razlici u stvari napuštanje porodice. Izdaja, da. Izdaja. Mi imamo, to je prepoznatljivo, znate, da li ste bili na nekoj svadbi da nismo plakali? Da nismo plakali? Da se nije plakalo. Jeste bili na nekoj svadbi da nije bilo suza? Pa ne. Jeste bili? Ne. Ne. Mi imamo, da li ste bili, znate, ispraćaju vojsku, toga sad više nema. To je takođe bio jedan onako emotivno vrlo bremenit pritisak na porodicu. Znači, svako odvajanje se doživljava kao napuštanje. Mi imamo taj mit, to je deo naše kulture, našeg mentaliteta i koji, ja mislim, da nama smeta. Da, pa, evo sad vrtim po glavi, plakanje, da, mora makar neka baka, suze radosnice. Deka, da, mora neko Neko mora da plače. Mora neko da ozvaniči to napuštanje. Jeste. Šta bi onda bila ideja negde rešenja neka, da opet, iako smo deo sistema, moramo izgraditi neku individualnost? Nekad je jako moćna intervencija koja pomaže ljudima da je mnogo manje važno da li živimo na istoj adresi u istom gradu, a da je mnogo važnije da imamo kvalitet, da imamo dobar odnos. To je suština. Pripadanja je u stvari dobar odnos. I da to što je neko se odvojio fizički ili je napravio neku promenu u svom životu, nije napuštanje. I jeste tranziciona tačka u porodičnom životu kada treba da se reuspostavi jedan drugačiji način komuniciranja.
Mi to vidimo i u svakodnevnici, svi to znamo. Drugačije je biti majka petogodišnjaku, drugačije je biti majka 13-godišnjaku, drugačije nekome ko ima 25 godina. Znači, nekako je, ne možemo se ponašati na isti način. Znači, menjamo način ponašanja, usvojamo nova pravila kako smo zajedno, ali je važno da održimo odnos bliskosti, poverenja, poštovanja, pripadanja. Da, čini mi se da možda premalo pominjemo, pored fizičke te autonomije, i emotivnu autonomiju. Da. I ona nije nikakva forma izdaje, niti nekog razočarenja, ali pretpostavljam da je okej biti tužan u tim momentima. Da prepoznati da se nešto dešava. Pa to nešto što se dešava je prirodno. Da. A zašto smo tužni? Pretpostavljam da bi to shvatili opet kao napuštanje. Ali zašto je to napuštanje? To je istovremeno skok u rast i razvoj, da? Da li bi to je prihvatanje, da. Prihvatanje tranzicije. Mm-hmm. Šalim se, ja malo da, razumem. Ne, zanima me, mislim... Ja planiram jako da plačem na svadbi mog sina. možda tuga na neke nove forme funkcionisanja, zbog nekih novih forme. Možda zbog promene. Svaka promena nosi strepnju. Znate, promena i kad je željena, mi ne znamo šta nas čeka. Uvek je iskustvo drugačije od onog što možemo i da zamislimo i da planiramo. Svaka promena nosi sa sobom tu strepnju. Ta strepnja inače je i evolutivno ima funkciju, jer ona nas mobiliše da se pripremimo i da i fiziološki možemo i psihološki naravno da je izdržimo. Dobro, sad, strepnja i pričamo o negde separaciji i često se dešava i separaciona anksioznost, pa samim tim možda neka generalna anksioznost. Da li ti ljudi mogu da nađu svoje mesto kod sistemskog porodičnog psihoterapeuta? Apsolutno. Nekada, znate, i sam čin povezivanja i dolaska na jedno mesto u isto vreme, za razgovor sa nekim ko će podstaći da se razgovara na prihvatajući način o osjećanjima i o multiperspektivnosti i prihvatanja da svako ima drugačiju poziciju i drugačiju perspektivu, otvara mogućnost da se ljudi razumeju i da anksioznost padne. Znači, iako nam ime govori sistemska porodična, mi ne moramo nužno dolaziti sa svojom porodicom, sa svojim partnerima. To zaista zvuči kao jedno podržavajuće mesto gde možemo doći i individualno za neke druge probleme. Apsolutno. Tako da se čak i sledeći kongres, Evropski veliki kongres sistemske terapije, će u svom naslovu izbeći atribut porodica. To će biti kongres za sistemsku terapiju. To je interesantno. Da, interesantno, da. Da. Šta se sve promenilo ove godine i prethodne godine? Teško pitanje, komplikovano pitanje. Teško pitanje. Neke stvari moji klijenti govore, svaki mi je dan isti. I on mi kaže, svaki mi je kao dan mrmota. I nekako... Kao onaj Lauševićev naslov, jel tako, dani prolaze, godina nikako, jel tako. A mi smo evo već u situaciji da smo ušli u drugu godinu ovog života. Da. Na početku smo se bili šokirali, jel tako, pa smo se onda nekako prilagodili očekujući one fantastične dve ključne nedelje, još dve ključne nedelje. Pa smo prošli kroz jubilaciju oko toga da smo pobedili koronu. Preživjeli izbore i našli se ponovo u situaciji koja je jako zabrinjavajuća. I sad smo u ovoj jednoj veoma polarizovanoj situaciji gde imamo ljude koji se jako zalažu za poštovanje mera, za masovnu vakcinaciju, insistirajući na tome da je to način da se svet zaštiti. I imamo drugu grupu ljudi koja sa isto tako velikim entuzijazmom i žarom antivakcerski lobi ili ne znam kako se zovu. I nisu oni samo u Srbiji prisutni. Ima ih po celom svetu. Znači da je to neki univerzalni ljudski odgovor na neizvesnost,
mislim da je ono što nam najteže pada neizvesnost. Mi imamo situaciju da smo ušli u drugu godinu, da su se pojavile vakcine koje predstavljaju apsolutno civilizacijsko čudo, a da imamo situaciju koja se ne popravlja. I imamo Evropu koja se zatvara za još 3, za još 4 nedelje. Jako, znači, puno podataka koji mogu da budu vrlo zbunjujući i onespokojavajući. Pritom smo u kontekstu da smo i od zvaničnih mesta dobijali vrlo kontradiktorne poruke. Da. Znate, sve što nije objašnjeno i sve što ne deluje da je dovoljno transparentno, izaziva veliku sumnju kod ljudi. Sumnja, sledeće je strah, sledeće je panika i polarizacija i prosto raspad zajednice. Da, pa i negde sa ovom akcijom koju radimo, podrška psihoterapeuta, to se jeste pokazalo da na početku jedna konfuzija, zatim strah, onda neizdrž na kraju, da ljudi ne znaju više kako će, dokle će to trajati. Pa pominjamo novu normalnost. E sad, kako je porodica to pretrpela? Šta porodica sve trpi? Imali smo ozbiljne, kako da kažem, pitanja su bila na početku pandemije prošle godine, šta ćemo da radimo sa ljudima koji trpe nasilje u porodici, a dešava se. Siguran sam da vam je mnogo medija postavilo to pitanje. E sad, to više nije to stanje. Sad već ovo traje godinu i nešto dana i pretpostavljam da porodica jako puno trpi. I da li bi nekako, kako to izgleda iz vašeg ugla? Ono što su terapeuti rekli, urađeno je čak jedno veliko istraživanje, ajde da ne bude na utisku, nego da govorimo o podacima iz istraživanja. Evropska asocijacija za psihoterapiju, koja je ogromna, koja objedinjuje preko 51 zemlju i hiljade terapeuta, uradila je opsežno istraživanje, ispitivala je psihoterapeute iz niz zemalja pre jedno 2 meseca da opišu svoju praksu. I da opišu šta su najčešće prezentirajući problemi sa kojima dolaze klijenti kod njih i potom da oni reflektuju šta misle da su benefiti online prakse, a šta misle da su ograničenja. I ispostavilo se da su se ljudi uglavnom žalili zbog usamljenosti na prvom mestu, da taj doživlje usamljenosti i doživlje usamljenosti koji nije samo fizički vezan za to da li živiš sam, nego da li se osjećaš u svojoj porodici usamljeno. Zatim, partnerski problemi su jako porasli. Na timu mojih kolega mi smo diskutovali o tome i došli do zaključka da tamo gde su odnosi bili narušeni i gde su se jedva nekako održavali kroz neku distancu ili utrougljene probleme i simptome i pre pandemije, u pandemiji su se pogoršali. A partneri koji su imali neku dobru i stabilnu dijadnu strukturu su čak kroz pandemiju prošli da tako otprilike kažu, baš je dobro što sam sa ovom osobom. Mnogo mi znači što sam sa ovom osobom. Ne znam kako bih ovo pregurao, preživao da nisam sa njim ili njom. Tako da je nekako kao da je pandemija stavila pod lupu odnose među ljudima. Mladi ljudi, pojavio se strašno veliki skok zavisnosti i to nehemijskih internet zavisnosti kod mladih ljudi. Tako da to je nešto što je vrlo upadljivo. A da su negde depresivnost razvijali uglavnom i najčešće ljudi koji su doživjeli da ova pandemija ugrožava njihovu egzistencijalnu budućnost. U smislu gubitka posla, gubitka mogućnosti nalaženja novog posla, neizvesnosti trajanja, ispražnjenosti resursa koje su imali i tako dalje. Da, možda postoji čak i neka, da ne kažem, opasnost do nekog kolektivnog izgaranja, da nas jednostavno umara ovo stanje, ali je zaista podržavajuća stvar što, vi ste na početku rekli, stoji preko 450 modaliteta psihoterapije. Mi ovde pričamo o jednom od najboljih, najzastupljenijih u Srbiji i okolini.
Mislim da postoji rešenje, da postoje problemi, ali mi konstantno radimo i na rešenjima tih istih problema. Ne znam koliko je optimističnija tema, ali me zanima koliko ima istine u tvrdnjama da ćemo mi da postanemo isti kao i naši roditelji. Ovde se vraćamo onako dva koraka unazad, jednog dana, i da li se događa da tražimo partnere iste kao roditelji? Mi nećemo biti naši roditelji, niko od nas. To je nemoguće. Tako. Ono što se dešava jeste da mi često ponavljamo modele, odnosno obrasce ponašanja u određenim ulogama, kako smo ih nekako videli u porodicama porekla. Pa smo onda, znate, nekad se nađemo u zamci, ja radim isto kao moja majka, ili ja moram da radim samo neko kao moja majka. To bi bili skriptni ili kontraskriptni obrasci. Suština je, naravno, da u sazrevanju, u sagledavanju sebe i svojih mogućnosti, svog konteksta u kome živite, ne možete ponavljati, niti se zakleti da nećete ponavljati. Ali nekako je važno imati diferenciran pristup. Ja sam siguran da se možemo zakleti, ali ne znam da li možemo to da zaista ostanemo pri tome. Znate, sigurno ćemo u nekim gestovima ili u nekim, da kažem, možda čak i u nekim rečima ili u nekim stavovima se može prepoznati ta transgeneracijska nit. Ali mi sigurno nismo naši roditelji. Ovo što kažete da je izbor partnera nekada predodređen našim ranim iskustvima sa roditeljem suprotnog pola, to je ono što ljudi koji se bave izborom partnera govore, da je to takozvani edipalni izbor. Ljudi koji se bave afektivnim vezivanjem kažu da je taj romantični partnerski odnos pokušaj, ovo što smo rekli, replikacije ranog afektivnog odnosa sa roditeljem. A ono što mislim jeste da ljudi koji imaju nesiguran unutrašnji radni model, znači koji se osjećaju loše sa sobom, a imaju doživljaj da je svet dobar i skloni su, znači, toj depresivnoj poziciji, skloni su da biraju partnera komplementarno koji će im pomoći da negde rekonstruišu i naprave bolji unutrašnji radni model. Ali se desi da izaberu baš partnera sa kojim će najteže to da poprave, da izaberu partnera koji je odbijajući, znate. I onda se uđe u tu partnersku dinamiku, taj disfunkcionalni ciklus u kome jedan partner stalno traži, očekuje, žali se, zahteva, a drugi beži, izbegava. I sad što ovaj više traži, ovaj više beži iz odnosa. I tu imamo onda jedan cirkularni disfunkcionalni odnos. Da, imamo igre praktično mačke i miša. A, da. Samo da malo bliže objasnim, ja negde dolazim iz transakcionalize, pa mi pričamo o životnom skriptu kao nekom tom uverenju. Prošli put smo imali gošću Tatjanu iz Repta, pa smo pričali o tim nekim apsolutističkim uverenjima kao nekim postulatima, a to bi u sistemskoj, znači, bio urođeni radni model. Urođeni radni model koji više pripada teoriji attachmenta, ali se on može nekada i transgeneracijski prepoznati. Znate, da se prepoznaje poruka. Šta to znači biti dobra supruga, jel' tako? Šta to znači kao dobra supruga, ti tradicionalno u ovoj kulturi, ovim, treba da brineš o emocionalnoj dobrobiti, jel' tako? To je otprilike stereotip koji se šalje. I ako nešto u porodici emotivno nije u redu, majka je ta, vrlo mamocentričan, patologizirajući pristup. Sad nas je attachment negde naučio da postoji, to je naravno razrađivano, ali postoji neki sigurni obrazac. Znači, u suštini da odbacujući, anksiozni, ambivalentni, dezorganizovani, ali da to sve sumiram, to je, koliko ja razumem, negde na osnovu našeg prvog odnosa, to je sa nekom primarnom figurom. Tako je. Znači, da demistifikujemo, to ne mora biti nužno majka, može biti majčinska figura. I pominjali smo roditeljske figure, pa bliske, mislim da možemo da ih okarakterišemo kao
čini mi se, značajne druge, da. Značajne da. Druge, da. I kako, kako dete raste, tako se otvara mogućnosti da sa više osoba ima različite afektivne, različite emocionalne odnose i možda ima različite, znači, sigurne i nesigurne odnose. Da. Dovoljan je jedan siguran, trajan emotivni odnos da neko odraste u rezilijentnu osobu. Da li se to može menjati? Teško, ali može. Negde jedna četvrtina nesigurnih obrazaca se čak spontano promeni življenjem. Ali to znači da se živi u sredini koja je stabilna i koja podstiče stabilnost, daje dozvolu i podstiče rast i razvoj. Isto tako i ljudi sa sigurnim obrascem, ako prolaze kroz niz traumatskih iskustava, oni revidiraju svoje stavove o tome da je svet zanimljivo i dobro mesto i da su oni vredni pažnje. Psihoterapija je sigurno jedan od načina kako se revidira nesiguran unutrašnji radni model. Da li možemo da malo bliže objasnimo makar šta je sigurni i šta je nesigurni obrazac ili model vezivanja? Pričali smo pre 4 godine o blizu. Da, zapravo smo pričali upravo o tome, pominjali smo da je negde bezuslovno prihvatanje, bliskost, ideja i postulat sigurnog obrazca. Apsolutno, da. I negde doživljaj sopstvene vrednosti. Pošto imam sopstvenu vrednost, imam samopoštovanje, imam samopouzdanje, verujem da sam vredan pažnje, ljubavi, i isto tako, iz te pozicije, iz te sigurne pozicije mogu da istražujem svet, da uspostavljam odnose i da očekujem da ću i u odnosu sa drugima dobiti dobru povratnu informaciju. Da će me voleti drugi i da ja mogu da volim druge. Onda nesigurni zvuči dosta pesimistično. Nesigurni kandiduje ljude da budu nesrećni. Da. Nesigurni kandiduju da prave odnose u kojima će obrasci komunikacije i odnose biti takvi da potvrde da nisu vredni ljubavi ili da je svet jedno opasno mesto od koga treba bežati. I onda imamo ono što zovemo depresivnu poziciju ili paranoidnu i uplašenu poziciju. Ali ljudi često ostaju u tim obrascima. Nađu svoju kompatibilnu... Oni na neki način postaju deo njihove ličnosti, njihovog selfa. I ne znaju, ne veruju i ne znaju za drugo, a svaka promena je vrlo komplikovana i teška. Depresivni pacijent u terapiji treba mu puno vremena da poveruje da vi u njemu vidite nekoga ko je vredan pažnje, da mu podignete samopouzdanje, da veruje u to. Paranoidnog treba razuveriti da ste opasni. Da. Negde kad smo već kod kako utiču roditelji na naš odnos partnera. Stalno pričamo o roditeljima, stalno pričamo o partnerima, malo pričamo o deci. Šta tu radi, kako gleda uopšte i da li radi sistemska porodična psihoterapija sa decom i mladima? Porodična terapija je i nastavila tako... Se čuje? Da. Porodična terapija, jedan od začetaka porodične terapije bila je potreba da se pomogne roditeljima sa decom koja su ispoljavala probleme. Postalo je jasno da ako tretiramo dete zbog nekog razvojnog ili nekog drugog disfunkcionalnog ili problema, mi to dete onda vraćamo u isti porodični kontekst iz koga je ono došlo sa problemom. I postalo je jasno da taj kontekst mora da se promeni. Tako da je to bio jedan od, da kažem, paradigmatskih otkrića. Sećate se malo Hansa i njegovog straha od konja i Freudovog rada i negde razumevanja da je problem sa ocem. Pa kažu da je on kroz malog Hansa radio sa ocem, da je on znači već negde prepoznao da je jako važno da se i roditelji menjaju. Tako da, da, apsolutno, kada deca ispoljavaju bilo kakve emocionalne probleme ili ponašajne probleme, neizostavan je rad sa roditeljima. Što se mladih tiče, mi znamo da postoji nešto što se zove fiziološki generacijski jaz.
I mladi, naročito kod nas, jako dugo žive sa roditeljima iz najrazličitijih razloga, pre svega ekonomskih, stambenih, nemogućnosti zaposlenja. Mi znamo da je naše ministarstvo za omladinu, koje je postojalo do pre nekoliko godina, smatralo da su mladi do svoje 30. godine. Tako da mi imamo situaciju da naše deci iz dečijih soba uskaču u bračni krevet. Znate, da nekako ne postoji taj period odrastanja, samostalnog sazrevanja van roditeljske kuće, koji je neophodan da bi ljudi prepoznali svoje afinitete, svoje načine, da bi mogli da prave izbore bez direktnog uticaja iz porodice, porekla. E sad, naši mladi su na zadatku da to urade pod roditeljskim krovom. To nije lako. I s obzirom da se i svet jako ubrzao, znate, mladost naših roditelja, naša mladost i mladost naše dece su veoma različite. Mi smo ranije smatrali da se generacije smenjuju na 5 godina, da je 5 godina period u kome se toliko promene opšti društveni i kulturni diskurs da možemo da govorimo o različitim generacijama. Ja mislim da to danas više nije 5, nego da je to možda 2 ili čak 1 godina. Toliko je ubrzani su sa informacijama procesi širenja novog i prihvatanja ili odbacivanja novog. I naravno da je onda ovaj, da kažem, fiziološki jaz koji nastaje između mladih i roditelja u ovim uslovima još nekako pojačan, veći je. Roditelji su na zadatku da prihvate adolescenta koji se menja, da revidiraju način komunikacije, da nauče da razgovaraju i uvažavaju i da daju dozvolu za autonomiju. Da se više ne radi o nadziranju, nego se radi o pregovaranju, o uspostavljanju novih pravila kako će porodice živeti. I vrlo često su porodice sa adolescentom naši klijenti. Tako da mislim da baš rad sa porodicom i te kako može na brz i efikasan način da pomogne u ovim životnim fazama porodicama. Da, čini mi se da vrlo dobro prepoznaje baš to što ste rekli, životne faze. Da je to nešto što nam je važno. I ono što su očekivani izazovi i ono onda neočekivani izazovi koji joj se onda nekako naslone na fiziološke i očekivane izazove i povećaju porodični stres. To zaista stavlja u drugi fokus, to je stavlja zapravo u fokus onu rečenicu na početku ste rekli da i kad se završi 4-5 godina edukacije, vi ne prestajete da učite. Znači, to je zaista, evo sad vidimo, praktično istina, znači niste rekli, eto tako, već moramo da se prilagođavamo i novim životnim generacijama, šta sve donosi vreme, tako da siguran sam da nije lak posao pred... Lepota ovog posla je što je svaki susret vrlo poseban. Ne postoje 2 klijenta ili 2 porodice, mogu da imaju isti scenario ili slične tegobe ili slični narativ koji biste vi napisali digitalno. Međutim, iskustvo i ljudskog susreta je uvek jedinstveno i čak ni 2 seanse sa istim klijentom nisu iste. Ono što je takođe, da kažem, privilegija ovog posla je što stavlja terapeute u mogućnost da se susretu sa najrazličitijim ljudskim pričama i ljudskim iskustvima. I to zaista obogaćuje razumevanje ovog sveta. U tome je velika, da kažem, velika lepota i draž ovog posla. Sad ja bih iznao jedan problem moje generacije, čini mi se. Mada više ne znam ni koja je moja generacija. Sve idu još mlađi ljudi i vidim da to onda više nisu isti problemi. Ali negde, evo, okarakterisat ću kao možda problem moje generacije, to je da dešava se da imamo stabilnost u domu, da živimo 2-3 generacije i da sa partnerom, izabranicom, treba da se osamostalimo. E sad, tu postoji neki jaz, naglasili ste značaj toga da mi treba prvo sami da se osamostalimo, kao individue, da bi znali šta su naše potrebe za početak, šta su naše želje, kako su naše iskustva, da ih formiramo na osnovu sebe i da oformimo negde, da vidimo kakav je to svet.
E sad, to ne mora nužno značiti neko ludovanje i idenje do nekih ekstrema, već čisto eksploracija sebe. Kako na to uopšte uticati, s obzirom da imamo zaista različite zahteve? Znači sad, da li se osamostaljivati već sa partnerom ili prvo samostalno, jako je diskutabilno ako to uradimo samostalno? Mi imamo i različiti program, znate, negde se očekuje, naša društvena zajednica i naša kultura daje dozvolu da mladićima da žive sami. A devojke steže, znate, ili sa cimerkama, ili da se udaju. Međutim, ono što mi iz prakse znamo jeste da je veoma značajan taj period koji se zove nezavisna mlada osoba. Kada osoba negde ima iskustvo da sama odlučuje kako raspolaže svojim slobodnim vremenom, kojom profesijom i kako će se baviti, kako će izabrati svoje prijatelje, druženje, kakve će emocionalno-seksualne kontakte da pravi, kako će da izađe na kraj sa različitim lošim raspoloženjima, da li će u svakoj situaciji problema da zove mamu ili tatu, jel? Kako će, znači, taj period negde sticanja svog i završavanja, zaokruživanja svog adultnog identiteta, ne može da se dogodi bez prolaska kroz ovakve izazove. I naravno da je to daleko bolje ukoliko postoje uslovi da to neko uradi bez budnog oka svojih roditelja. Da, čini se dosta komplikacija, čini se da ima dosta zadataka, ali možda je to iz moje perspektive, meni deluje, siguran sam da zapravo sve generacije imaju problem svoje generacije. Vi ste rekli na pet generacija i slažem se sa vam, čini mi se da je to mnogo češće sad, da ne čekamo pet generacija da se stvari drastično promene, da. Ali postoji problem, kad smo već kod primarne porodice, kod parova, to su problemi začeća. Da. I sve više brakova u kojima nije moglo da dođe do začeća već dugi vremenski period, i da li se te osobe obraćaju terapeutu? Šta je njima? Da. Taj stres, odnosno frustracija oko dobijanja željenog potomstva postavlja veliki pritisak na partnerski odnos. Znate, i velika ispitivanja od toga šta je u pitanju, do toga ko je kriv, kako će nas gledati drugi, ko može da nam pomogne, ima li smisla da živimo zajedno. Onda taj negde jako remeti i deformiše prirodnu seksualnost i seksualne odnose. Nekako ta erotska komponenta koja je vrlo bitna u partnerskom odnosu se pod uticajem lečenja ili da kažem bračnog steriliteta jako menja. Mi znamo da čak su Amerikanci smislili i reči, pa govore o childless i o child-free couples. Pa su child-free couples oni koji su odlučili da nemaju decu. I to su uglavnom rađena su istraživanja, to su uglavnom ljudi koji imaju svoje vrlo važne profesije, karijere, veoma imaju negde izgrađene lične navike, vrlo vode računa o svojoj ličnoj privatnosti, negde centriraju svoje zajedništvo oko toga, oko hedonističkih sadržaja i tako dalje. Druga grupa, ova childless, znači parovi bez deteta, su ovi o kojima mi sada razgovaramo, ljudi koji su u situaciji da pokušaju da kroz biološki asistiranu reprodukciju ili sve ovo što danas biomedicinska tehnologija omogućava dobiju dete. I tu se sada pojavljuju različite mogućnosti koje sve imaju različite implikacije. Od surogat materinstva preko anonimnog donora,
surogat jajne ćelije i tako dalje i tako dalje. I uopšte se nekako menja ta perspektiva oko biološkog porekla i oko ovog, da kažemo, nekog našeg socijalnog i emocionalnog roditeljstva. Mi smo još uvek daleko od toga da smo to javno otvorili i da smo omogućili da se o tome govori na slobodan način i da se ovi ljudi koji imaju ovaj problem ne osjećaju stigmatizirano, jer stigma uvek povlači taj novitost, okrivljavanje, samookrivljavanje. I vrlo često ovi partnerski odnosi su pod velikim, velikim distresom. Da, čini mi se da se često završi rastankom. Ili, naprotiv, znate, dobiju decu ili dete. Jedna naša koleginica koja je vantelesnom oplodnjom rodila blizance. Dva dečaka, dvojeni su, razlikuju se, i vozi ih ona knez Mihajlovom kolicima. I prilazi jedna baka i kaže: jao, što su ti slatki, kaže, a jesu li pravi? Znate, da je implikacija da sad kad vidimo blizance uvek pomislimo da su, da nisu pravi. Da. Tako da je, ono što viđamo jeste kad i ljudi posle višegodišnjih napora dobiju decu, njihov partnerski odnos do te mere bude iscrpljen da se oni onda jako fokusiraju na decu, ali na način koji često biva disfunkcionalan. A šta bi bilo negde iz vašeg iskustva preporuka za te ljude? Jer jasno nam je da ovde nemamo nekih kratkih saveta, univerzalnih koji recept. Će... Ne postoji recept, znate. Ali mislim da oni mogu da profitiraju od jednog podržavajućeg razgovora sa terapeutom, koji će negde normalizovati sva ta njihova osjećanja i omogućiti im i podstaći da nađu načina kako da u tome budu zajedno. I kako da ih stres koji doživljavaju, da ih ne udalji. Jer to se dešava u porodicama koje su, na primjer, pogođene velikim stresom, gubitkom, da svako krene da obrađuje na svoj način, a da nema komunikacije, i onda se ljudi nađu na sasvim različitim mestima u svojim životnim narativima. U suštini, mogli bi da zaključimo kao neki generalni savjet da je i prevencija jedna od najboljih mogućih opcija. Da zapamtimo da smo homo vinculo, da nismo samo homo sapiens, znači da nam je veoma važno da budemo povezani sa bliskima. Profesorka, pre nego što završimo, da li mislite da smo propustili nešto važno da pomenemo? Što bi okarakterisalo? Čini mi se, pomenuli smo tehnike, pomenuli smo razne neke stvari, šta sve može da ponudi sistemski porodični terapeut. Ne znam, da li mislite da nešto smo važno izostavili? Nemam komentar. Nadam se ja da smo odgovorili. Ja sam se oslonila na vaše pitanje, znate, tako da nisam Ništa, onda ja bih vam se zaista zahvalio na svojoj ovoj podršci sve ove godine i što ste bili večerašnji gost. Hvala. I vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala još jednom. Nekom drugom prilikom. Hvala vama na strpljenju. Prijetno. Hvala vama.